Pozdrav svima, evo nas opet u uobičajenom nedeljnom terminu, nedeljnom javljanju i prosto sam se razmišljao dugo o čemu bi danas mogli da pričamo, jer ima toliko tema, prosto jedna drugo sustižu. A, naravno, tema broj 1 u ovom trenutku je taj rat u Ukrajini. Rat, specijalna vojna operacija. Ali neka mi neko objasni razliku između rata i specijalne vojne operacije da vidim, jesu u specijalnoj vojnoj operaciji koriste neka druga sredstva ili u čemu je tu razlika. Meni nije baš najjasnije. Ali dobro, nećemo zvati ratom zato što ga nismo objavili. U redu. To što vi gledate na vašim ekranima i te sve snimke po YouTube-u i uopšte internetu, to je samo površina onoga što se u suštini dešava. Znači, to je jedan rat koji je, navodno, se vodi za oslobođenje neke teritorije gde su neki naši ugroženi od njihovih. Oni, naravno, pričaju suprotno, gde su njihovi ugroženi od, gde su naši isto ugroženi od njihovih, tako dalje, da se ne zaplićem sada o te zavrzlame reči. Sve u svemu, svako ima svoju pravdu, svako ima svoju istinu, i svako gura svoju neku agendu, pošto je to jeli, neka reč koja je u zadnje vreme in. Međutim, nije sve tako jednostavno. U pozadini tog rata se bije jedna mnogo veća bitka, jedna duhovna bitka koja će odrediti dalji put čovečanstva od negde ovog vremena pa nadalje. Vreme. Šta je u stvari to vreme? Da li vreme uopšte postoji? I šta ćemo kad sve to prođe ako budemo gubitnici u tom ratu? Ne ovom koji se vodi oružjem, nego ovom duhovnom ratu koji je mnogo teži, naporniji, ali nije uzaludan. Znate, jer svaki rat pokazalo se u zadnjih pola veka pa i više, možda i ceo vek, je uzaludan. Svaki rat nešto kao promeni, međutim, vreme kasnije pokaže da to i nije nešto mnogo promenilo u suštinskim odnosima u svetu. I opet isti ljudi, isti prevaranti nam serviraju iste priče. I mi ponovo verujemo tim njihovim glupostima, jer verujte mi, ja imam 62 godine. Otkad znam za sebe, govorilo se kako će sutra biti bolje. I nikad nije bilo bolje, suštinski nije bilo bolje. Da, dogodi se jedan period kada se stvari malo poprave, kada pokušate u stvari normalno da živite i verujete da ste došli do tog normalnog života, a onda opet krene sve u sunovrat i opet se vratimo ne tamo gde smo bili, nego još niže nego što smo bili uopšte. Tako da, pokušajte da posmatrate stvari na jedan drugi način. Znate. Pokušajte da posmatrate da je sada u ovom pitanju, od sada ovde u pitanju nešto sasvim novo, kvalitativno novo. Da ovaj rat treba da pokrene jedan drugi pozadinski rat koji će iznedriti zaista nešto dobro ili zaista nešto jako loše. To jako loše će biti jako loše po sve nas. I oni koji misle da su se obezbedili za takvu situaciju, oni koji misle da će to prevazići, neće prevazići sigurno. Ovo će biti kraj čovečanstva. Znači, ovde više neće biti života na ovoj planeti. Možda smo to i zaslužili. Znate, posle toliko godine, posle toliko ružnih iskustava, mi i dalje prihvatamo da nam jedna mala grupa ljudi diktira šta da radimo, kako da radimo i kada da radimo. To nije sloboda. Treba se izboriti za pravu, istinsku slobodu. Treba se boriti na duhovnom nivou. Pre svega, živim kontaktom sa Gospodom Bogom, znači, ocrkveniti se, kako se to kaže, znači, ići u crkvu redovno, posećivati službe, ali opet ni svaka crkva danas nije crkva. Znate, prvo gledajte kod koga ćete otići i razmislite dobro o tome da li je ova, da kažemo, uslovno rečeno, naša Srpska pravoslavna crkva, ili je samo po imenu Srpska, zaslužila da vi idete kod njihovih sveštenika i da se vi kod njih
ispovedate i da tamo tamo posećujete službe redovne. Jer oni su pali, definitivno. Sad više nema opravdanja nikakvih, vidimo šta radi ovaj lžepatrijarh koji nas je odvukao potpuno na suprotnu stranu od Hristove istine, koji ulazi u dijaloge sa svim i svakim, koji nas je prodao praktično za ne znam ja šta, verujte. Jer oni već imaju to što imaju i koliko mogu da imaju, više od toga neće dobiti ni u kom slučaju. I sad dolazimo do onog momenta koji pominje Sveti Anatolij Optinski mlađi, koji kaže: u poslednja vremena nemojte verovati onim jerejima koji budu govorili: ali mi to radimo da bi spasli crkvu. Ne, Gospod je rekao: ja ću izgraditi crkvu koju mi vrata pakla neće ništa moći. Znači, nisi ti, rođače, taj koji ćeš da spasava crkvu. Ima ko se brine o crkvi. Ti se samo drži onoga što ti je zacrtano, drži se pravila crkve. Jer crkva je tamo gde su pravila crkve. Crkva nije tamo gde kaže ovaj ili onaj vladika ili gde kaže ovaj portirije ili kako li se već zove. Znači, ljudi, držite se toga i zapamtite jednu stvar, ništa više nije isto. Znači, rekao sam vam još pre, čini mi se, 6 meseci, da posle Davosa će biti kasno za sve. Možda nije još kasno, možda možemo još da se izborimo za neko zrno istine, pravde i slobode. Znači, dok god postoji šansa, a tako su i sveti oci govorili, znači, borite se protiv antihristovih sila dok god se on ne zacari. Kad se zacari, odlučite šta ćete, da stradate u ime Hristovo ili da se povučete duboko u gore i da tamo ispovedate veru hrišćansku. Znači, to su dva izbora koje su pred nama definitivno. Znači, dolazi ono vreme o kojem smo toliko pričali, kada će ispred vas staviti hleb i krst i reći: birajte. Vi morate shvatiti da je, ajde da se vratimo na onu izreku: sve teče, sve se menja, ista reka nije uvek ista. Znate, ali da pojasnimo malo, znate, ne teče reka, teče voda. Znate, to je razlika. Znači, voda teče i ne prolazi vreme, ljudi, prolazimo mi. Mi, ne kao jedinke, mi kao čovečanstvo smo prolazni. Znači, u ovom trenutku ja bih vas najlepše zamolio da zanemarite sve svoje jalove podele, da zaboravite više na partizane i četnike, da zaboravite na partizan i crvenu zvezdu, da zaboravite na crne i bele, žute i zelene, crnogorce, milogorce, makedonce, severne, južne, a ove i one, znači, kao što u onom filmu koji ja stalno pominjem ljudima u razgovoru, i to one TV mreža je kod nas prevedem, znači Network je original iz 1976. godine, možete videti lepo kad taj tamo direktor neke velike korporacije ili nekog konglomerata govori tom novinaru koji je pokrenuo ogromne mase u Americi, kaže: 60 miliona ljudi te svako veče gleda. Kad on kaže: there is no nations, znači nema nacija, postoje samo, ne znam, DuPont, Dow Chemical, Exxon i tako dalje, kaže, to su nacije današnjice. Svet je jedan holistički sistem biznisa i ti tu ne možeš ništa promeniti. To što si pokvario ugovor sa Arapima od, ne znam, 5 milijardi dolara, to ništa neće promeniti. Jer mi ćemo na drugoj strani to namaći. Znači, ja te samo molim da od ovog trenutka budeš propovednik mog evanđelja. Kaže: zašto? Kaže: zato što te gleda 60 miliona ljudi, idiote. E, tako nam danas ovi novinari, oni su svi pristali na to. Znači, oni su poverovali da će ta bagra pobediti i sleduju njihove agende i bespogovorno slušaju šta im njihovi urednici kažu. Bez i malo šanse da se desi incident da neko uključi mozak. Meni je zaista
interesantno koliko u stvari na toj televiziji Happy, koju onako doskoro zaista nisam cenio, kao ni ostale te Pink tipa televizije, sada zaista možete čuti i nešto od istine. Mada, gomila tih gostiju koje se dovode tamo, znači dve emisije su ključne. Jedna emisija se zove Posle ručka, i to kad je vodi ona Jovana Gregurević, uglavnom to, i svako večer imate emisiju od 8 sati negde aktuelnosti, koja traje nekada sat, nekada 5 sati. Znači, to su, aktuelnosti se bave uglavnom tim ratom u Ukrajini, i tamo možete videti zaista fascinantne snimke koje nigde drugde ne možete videti. Zaista, mislim, imaju neke izvore koji su, svaka im čast, mislim, ko je to organizovao, odredio, imaju goste koji su nekad dobri, nekad i nisu toliko dobri, ali u svakom slučaju nekoliko ljudi koji se tu često pojavljuju su zavredili moju pažnju. Tako da, molim vas, ispratite to, znate. I pogledajte malo, pratite, nije televizija toliko đavolska sprava, kao što ni internet nije đavolska sprava. Znate, u mojoj crkvi, istinski pravoslavnoj crkvi kojoj ja pripadam, smo svojevremeno imali jednog brata Savu, tu je iz Pančeva, čini mi se, koji je dolazio na službe tamo kod Smedereva, tu smo imali paraklis neki, i koji je stalno, ne znam da li sam ovo već pominjao, ali to je sad vrlo karakteristično za ovo vreme, znate, koji je stalno bio protiv tog interneta i protiv, stalno je govorio, bacite tog đavola kroz prozor, nemojte da buljite u to, to nije dobro, to nije Božja volja, to nije dato od Boga. Ja kažem, a kako ti to znaš, prijatelju? Kako ti to znaš, brate moj, kad možda jeste baš nam dato, ali da ga koristimo na ispravan način. Verujte mi, taj internet koliko može da ubija ljude, u smislu da ubija volju njima, želju za pravdom, istinom, za Bogom, toliko isto može da postane ubitačno oružje u vašim rukama, ako ga koristite na pravi način. I onda pitam, brate Savo, a reći ti meni jednu stvar jednog dana kad staneš pred Gospoda i kad ti On kaže, zašto si ti govorio protiv interneta koji je moja tvorevina? Ja sam vam ga dao da širite istinu i slavu imena moga. A ti? Ti ga nisi koristio, čak si ljude odvlačio od toga. Znači, šta ako sam ja u pravu, a ne ti? I jeste tako. Koristite internet za širenje istine. Ali, one istine koju ste dobro proverili, nemojte širiti vesti koje vam poturaju okolo isti ti, jer one vesti koje proširite, a u domenu su budalaštine, to će biti dokaz da sve ostalo što vi pričate je takođe budalaština, iako nije. Znate, znači, nemojte srljati čim vidite neku vest da je retvitujete ili da je delite na Facebooku ili kako god. Znači, uvijek dobro promislite, nađite još 2-3 izvora koji će to potvrditi, i tek onda pustite takvu vest u opticaj. Naravno ćete odmah dobiti neku nalepnicu da to nije istina, da su fact-checkeri proverili da je to glupost, a najveća glupost od svih gluposta fact-checkerskih jeste nedostaje kontekst. Kad nemaju šta da prigovore onom što ste rekli, što se meni uglavnom dešava, kad ne mogu ništa da nađu protiv tih argumenata, oni vam samo prilepe etiketu nedostaje kontekst. I time rešavaju stvari. Prekriju objavu, pa ko sad hoće da rizikuje. Ljudi imaju strah od tog nepoznatog. Znate, kažu psihijatri, kaže, dva najveća straha su strah od smrti i strah od nepoznatog. Što može u neku ruku i da se poistoveti, ili je ta smrt u stvari nepoznato. Ljudi imaju strah od nepoznatog. Kad vi neku objavu prekrijete na internetu i kažete ovo nije dobro za vas, čovek uvek se zapita pre nego što klikne na to, da li ću ja imati neke posledice od toga? Pa šta i ako ih imate? Pogledajte, budite znati željni. Šta je najgore što može da vam se desi? U celoj ovoj situaciji da izgubite život. To verovatno vi doživljavate kao nešto najgore što može da vam se desi. Ljudi svakodnevno umiru, pogledajte oko sebe. Da li ima i jednog od nas koji u zadnje 2 godine nije izgubio nekog dragog? Teško.
Znači, ono što mi moramo sada, u ovom trenutku da uradimo, prvo, znači da se vratim malo nazad, da završimo sa svim našim podelama, jer samo zajedno i ujedinjeni možemo postići korak napred. I taj korak je početak jednog velikog putovanja. Jer svaki korak, svako putovanje započinje prvim korakom. Znači, načinite taj prvi korak. Dajte sebi toliko hrabrosti da započnete tu priču. Jednom kad uđete u to, vi ste pokrenuli već lavinu. Lavinu u svom životu. Ako bi svi mi pokrenuli lavine u našim životima, mi bi napravili čudo, znate. I nemojte stalno pozivati ljude da izlaze na ulicu. To je gotova stvar. Stvari više ne možete na tom nivou da rešavate, jer smo mi pod kontrolom već sada. Već imamo te kamere po gradovima, evo u Beogradu je skoro ceo premrežen sa kamerama, a da ne govorimo da sami pristajemo na to da budemo praćeni i da budemo kontrolisani preko ovih sprava od kojih se ne odvajamo. Znači, zaboravite ponekad mobilni kod kuće. Pogotovo kad idete da pričate o ljudima o bitnim stvarima. Druga stvar je, kupite jednu bombonjeru koja je u metalnoj kutiji, pa kad idete da pričate sa ljudima o bitnim stvarima, isključite prvo telefon, onda ga stavite u metalnu kutiju i vaš sagovornik takođe i poklopite tu metalnu kutiju, tako ćete biti potpuno sigurni da niko neće čuti ono što vi pričate. Sad sam vas naučio jednu malu i bitnu stvar i držite se toga kao nekog uputstva za komunikaciju u ovim vremenima. Pokušajte da se organizujete, nađite svoje prijatelje, zamolite prijatelje da nađu po dva, tri svoje istomišljenika i neka održavaju tu vezu stalno. A jednog dana, ako budemo morali da bežimo u gore, kako kažu starci, onda će nam biti lakše kada nas bude 15-16 u grupi nego jedan sam čovjek. Jedan sam čovjek, koliko god ja propagirao moju hajdučiju, neće moći da uradi ništa protiv te sile. Ali 15-16 ljudi je već organizacija koja može da učini to da može da organizuje nešto i da ispravi nešto, veliku nepravdu, znate. A kad imate takvih 100 ćelija od po 15 ljudi, znate, to je već značajna cifra. Jer će to uvek biti ljudi koji su duhovno jaki, koji su čvrsti u veri i koji se ne daju lagati. Sa takvim ljudima željnim istine i pravde, ne trebamo se bojati ničega. Znači, ne bojte se, nećete biti gladni. Gladni ćete biti samo ako pristanete da živite u laži. Znači, laž je parazit koji može da živi samo na čoveku. A vi se trudite da ne živite u laži. Znači, odbijte tu laž od sebe i ako bi svi mi u jednom trenutku odbili sve laži koje se lepe na nas, a mi ih širimo, opet napomenuo sam na koji način, kad bi mi odbili te laži od sebe, jednostavno njihove agende bi se rasprsle kao mehur od sapunice. Znači, budite mudri i pokušajte da uradite nešto od ovoga što sam vam rekao. Budite mi dobro i zdravo i ako Bog da, nadam se, iduće nedelje se vidimo. Pozdravam svima i Bog vam pomogao.